Nuklearne vežbe. NATO pojačava u posljednje vreme svoju ratnu retoriku, mnogo nagoveštava napade ruske armije na Poljsku, na baltičke zemlje. Da li su ovakve nuklearne vežbe dovoljna opomena NATO paktu da pazi šta radi? Slušajte, ja ovo mogu da gledam samo sa nekoliko strana. Prva i osnovna stvar je da je Britanija, Irska, Evropska unija, pa sad i Amerika sa strane kubanskih voda opkoljena nuklearnim podmornicama i ovog trenutka se jedno veliko šahovsko polje dešava, ali sad već više to nije samo ono naoružanje koje smo imali priču s početka ili sredinom ovog rata i sukoba Trećeg svjetskog rata. Sada već imamo poziciju koja je već bila poznata u istoriji kada su se Amerikanci ukopavali, tražili sklonište i očekivali svako trenutka da će neko da neku raketu raspali po njima. Međutim, ovo je samo jedna velika igra, taktička igra. I dok te taktičke igre igraju i u svetu se svima tresu kolena, šta će uraditi Rusija, šta će uraditi Kina, Rusija potpuno opušteno organizuje BRICS olimpijadu. BRICS olimpijadu gde učestvuje 3000 sportista, gde je ogromna nagrada za pobednike, gde se potpuno postavljaju jedna nova sportska pravila. Tamo nema nebinarnih koji će trčati u donje vešu ženskom, a biti muško. Nema plivača koji će plivati malo muško, malo žensko. Tamo imamo jednu zdravu konkurenciju, jedan zdravi olimpijski duh. I taj duh prati sada, po mojim nekim obračunima, koliko sam izračunao, 1.400.000 ljudi koji su dali svoje sportske predstavnike.